smatram da je bitno da smo konačno došli u tu fazu da smo otvorili omladinski centar u Subotici. To je jedan od faktički onih kamena temeljaca koji je potrebno da se postave da bi omladina u Subotici imala svoj dom, svoje mesto da se sakuplja, s druge strane da bi mogao kvalitetno da provodi svoje vreme i da bude jedan odskočna daska za budućnost što se tiče bavljenja sa mladima i sa njihovim problemima. Centar je upravo otvara se za njih. On jeste za sve mlade ljude koji žive u Subotici. Meni moram da kažem da mi je iskreno žao, jer predviđeno je prvo bilo da gradski omladinski centar se nađe u domu vojske na Kosovu. Mislim da bi to bila, da je to mesto koje zaista mladi ljudi u ovom gradu zaslužuju. Nažalost, zbog nekih sitnih političkih, stranačkih i uskih interesa mi se danas nalazimo ovde. Moram da kažem, bez obzira na to, i u ovoj prostoriji gradski omladinski centar će završiti svoju funkciju i on jeste za sve mlade ljude. On zaista dobro izgleda. Ministarstvo omladine i sporta je odobrilo oko blizu milion i 200 hiljada dinara za opremanje njega. On je savremeno opremljen, zaista ima sve ono što mladima potrebno da oni provedu kvalitetno svoje vreme, slobodno vreme. Ovdje, kao što ste videli, ima desetak kompjutera, stolovi za stoni tenis, za mini futbal, muzička linija, prostor za rad, kada su za druge organizacije, omladinske organizacije koje nemaju svoj prostor moći da koriste, da drža ovde svoje sastanke ili bilo koje svoje projekte održavaju ovde. Mislim da će to mnogo značiti svim organizacijama koje se bave mladim omladinskim organizacijama, jer svoj novac neće morati više trošiti za neko iznajmljivanje, nego će imati svoj prostor, svoj centar da će sve svoje aktivnosti moći obavljati. Ovdje će takođe i kancelarija za mlade moći da obavlja svoje programe. Mislim da je ovo vrlo važno za sve mlade ljude, a pogotovo je važno zato što je gradski omladinski centar prepoznat od svih mladih ljudi da je zaista to potrebno njima i zbog toga je došao od toga na preporuku kancelarija za mlade i stručnjaka koji su završili naš centar koristio prema ministarstvu omladine i sporta da pokuša da dobije, naravno sada je dobio ta sredstva da te potrebe mladih ljudi nisu dobili. Thank you.